Ja vas pitam i šta je rešenje sad? Osim što će Kosovo biti ne mojom voljom i ne zato što ću ja da ga priznam ili neko dok sam na vlasti, ali će u budućnosti, ukoliko sve ostane ovako kako smo se mi neodgovorno ponašali i na moju žalost i na žalost mnogih drugih, dobiti nezavisnost i suverenost na cijeloj svojoj teritoriji. U nebo gledam, prolaze vekovi, sećanja davnih, jedini lekovi. Kud god da krenem, tebi se vraćam ponovo, ko da mi otme iz moje duše